Pozdrav ljudi, danas igramo Flappy Bird i mislim da će vam se sviđati. Molim vas, lajkujte, subscribeujte i to je to što sam htio da kažem. A sada počnemo sa igrom. Ovu igricu znam još kad je izašla. Ajoj, Best Score 2, vidite. Nadam se da vam se sviđa onaj gameplay koji sam napravio od Counter-Strike. Pa idemo da probamo još jedno. Evo ga. Jajoj! Bolje meni ide na tablet nego na kompjuter. Mislim da je ovdje mnogo preteško. I moj najbolji skor je 95. A više nisam uspio, zato što je ova igrica uzaš teška. Ajoj, ne mogu više. Ajmo još malo, još jedno. Ajoj. Ajmo, jednom. Ne može više. Evo, ajmo da pokušamo još ponovo. Ne može. Moj best score je na kompjuteru 2, a na tabletu je uređaju, kao što sam već i malo pre rekao, 95. Isto igram Subway Surf. Napravio sam 7 miliona. I mislim nije imalo nikakvi cheat, napravio sam, imao sam puno ključeva i imao sam dosta skateboarda. Koliko već snimam, imam 2 minuta i 10 sekundi, sad ćemo još malo da pogledamo, a mrzim ovo kad mi se desi. Idemo još jednom. Da se malo koncentrišem na igru. Ajoj, baš preteško. Op, op. Moj tip. Evo jedan. Ajoj, malo ako dodirnem onu cevčicu. Game over. Pa maramo dozdo. A baš kad dođem kod one cevčice poče lag i ja se zalipim u nju. A pogledajte. Ajoj. Evo vidite. Ijoj. Da napravimo jedan pet, pa prekidamo video. I ne mogu napraviti rekord. Mislim, na kompjuteru baš ne mogu, a na tablet uređaju ili telefonu mogu preko 30. I mogu i na Temple Run, pa sad ću još jednom da pokušam, ako ne, to bi bilo to sve za danas. I vidimo se drugi put, molim vas subscribeujte, lajkujte moj kanal, subscribeujte kanal, isto lajkujte video. I to bi bilo to. Doviđenja.